Dobar dan, ljubitelji patnje, mi smo Mortal Kombat, a ovo je najava za novosadski koncert. Gde je entuzijazam? Za današnju patnju smo spremili nešto specijalno. Karolina Ripper, inače Guinnessov rekorder po ljutini. Jel to jače od Butiolokije? Pa koji vam je kurac, brate? Mene je jedna najmanja. Ale, ružna, u pičku materiju. Zebra, pa vi niste normalni. Koji vam je kurac, brate? Čekaj, to je jače od one što... To je jače od onog goleta što jede, brate, onaj bosanac. Onaj bosanac! Normalan, odan lizdeš, ako je to stvarno, to ima da umreš. Ej, znaš kako, ovim kretenizmima je kraj, ovo je, brate... Znači, ovo je, dosta je bilo, brate. Meni je ovo stres. Meni je ovo stres. Mogu mleko da popijem prvo? Ne, a zašto? Pa kako? Opa, tako je, jebi ga, tako je, da. E, sad sam se ja malo usro, pravo ti kažem. Ajde. Samo napred. Ajmo! Čekaj, budalo. Ajde, ponovit ću priču o paprikama samo. Karolina Ripper. Butiolokija, to je kurac da spram ovo. Žive. Petiljki, a? Čekaj, ja ćuš malo. Nije strašno, ja. Ajmo mleko. Ne. Hoćemo još malo. Još kum da dišem. Jel ima kraja ovome? Ja, u ušima mi je ljuta. Ovo me nema kraja. Da se svi sad vratite, te pokušate ponovo da najavite koncert. Ma kurac moj. 28.10.2017. Club Quarter, NBG, Novi Sad, vidimo se, biće ljuti, to će da bude. Mortal Kombat, Karolina Ripper i ovi idioti jebeni što su mi uvalili to govno. A to je tvoja ideja bila, jebe. Jeste, jebo sam sebe u usta, brate, glup. Peku me i uši, brate. Peku me uši, da, koji kure. Peći će nas uši ako bude buši. Pa ga pošli. Naši drugari iz Beograda autobusom, svako ko želi može da nabavi tu autobusku kartu i jede papričicu na ulazu. Bezbeđena mesta. I posluženje. Poplatio po izbora salate. Da li naručim šopsku za vrćinu u tropsku. Pred se ne strimi vegan nego muz ili neko drugo. Daj reci svom drugu, šta sada da radi, umirem od gladi.